Gde je deda? Deda, koji deda? Deda. Deda. Moj deda, gde je moj deda? Gde je moj deda? Naš deda, gde je deda? Gde je naš deda? Zajebao sam vas, ne? Ne, Boga mi ne znam. Jebam li ti, mater? Ne znam. Jebam li... Čekaj, bre, Lemi, polako. Stani, bre, čoče. Čudeš, bre. Beži, bre, debeli, u pičku, u materinu, bre. E, sad ćemo fino. Polako. Hoćemo. Dobar dan. Dobar dan. Deda. Deda. Starac. Šta? U ljubičastom modelu. Gde je? Ma govori, bre, jebem li ti mater u pičku, ja? Super, da ti jebe majku! Super ti je način civilizovan. Dedica, dedica, ljubičasto delo, a? Pa de, taj deda! Taj deda! Pa što ne kažete, pa... Brate, jesu ovde svi udareni ili se gomila staraca šeta po livadama i vozika u hladnjači? Ne, ja sam ovaj... Povezao vašeg dedicu, on me zamolio, znaš? I ja sam ga povezao do šumarka. Jel? Ješte. Zamolio te da ga povezeš. Zamolio je i onda je izašao i počeo se šeta. Izašao se prošeta malo. Oko šumarka. Da niste razgovarali možda usput? Jesmo. Jeste? Jesmo. Šta kaže dedica, a? Onako, kod deda, kod deda. Jel ti rekao kako je to biti mrtav? Nije. A šteta, treba će ti.